Zamisli koja dojdu meleki, po hadis Muslim i Buhari, dojdu meleki da mu uzema duša na jedan čovjek. I melekite mu ikad, hal sanate šein, da li imaš nešto napravljeno dobro? Pa reći, nemam ništa. Da, reći, ti imaš napravljeno dobro. Što? Ti reći im pomagaš i na luče. Ti im davaš na luče to pari. I što? Koga neko od njih ne možeš da ti ih vrati, a se trudi da ti ih vrati, ti mi kaže, aj, što nemoj da radiš, halal neka ti je. Allah na sudnji den veli vaka. Allah će lešao što će na sudnji den, zar je ovoj čovjek da bude poblagorodен, pohuman od mene? To je može da im postupa na luče i da im halali, zar ja ne sam pogolem, zar ja ne sam gospodar koji može da im halali na lučetu. Zato čovjek koja će napraviti dobro delo, da znajde kao sve koja situacija, deka to dobro delo će ispliva na površina i će se vrati. Dobro se vraća sa dobro. Zato i Omer radijallahu anhu praviše dobro i to mnogo. A pak za Abdullah ibn Mubarak radijallahu anhu, to je beše od generacija na tabiin, Abdullah ibn Mubarak, to je pak beše poznat čovjek po njegovo to rodno mesto Maruf se vikaše. Maruf jedno mesto u denešen Iran. To je po njegovo to mesto beše od najbogate duše. I im vikaše, ko od vas sakat odi nađelak na moj račun? Ko od vas ima posla na moj račun? Ko od vas sakat se ženi na moj račun? Koliko što davaše i deleše, toliko Allah druga strana mu praviše bereket, blagoslov, trgovija, bogatstvo. I to je pravilo. Wa ahsinu inna Allahu yuhibbul muhsinin. I vi pravite dobro, Allah na istini sakat dobročinitelji. Ako ti davaš, znaj da Allah je pogoljem darežljiv od tebe, to je davat duplo i ustručuva. Zato oni koji prava dobro se sačuvaju od zlo. Oni koji prava dobro će imati ovo umiračka, oni koji prava dobro će biti tvoj džennet, oni koji prava dobro će biti prosteni, nivnite graovi. Ova sve je potvrdeno su verski argumenti. Molim Allah dželle dželaluhu da je napravio to oni koji čine dobro, a koji izbjegnuva od zlo. Vasina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.